Znači kreće, a? Da. Ima tamo i on, a zvonim meter, ali gdje ima još? U garaži. U garaži. Nikom reći što se do garaži. To, treba će još. Dobro. Mislim da je ovo dovoljno, najda polijemo ovo sranje. I da... O, rođo. Kreće roštilj, a? Tako je. Nemanje, šta kažeš? Živjeli. Živjeli. Hvala za dobro, šta da kažeš. Da. Prvo, čanak se raspali. Treba će jedno 20 minuta pa će. Ništa, ljudi. Živjeli. Živjeli. Živjeli, braća. Živate. Živjeli. Uživaš. Pa eto, malo. Da provedemo popodne da. Zajedno u društvu. Vi ste mi simpatični, ali ovaj... To je mašina. Ovo je jebač. Vidi ga. Vidi ga. To je sav Lukac, jeste? A, da. Ako treba, naseći ćemo još. To će istopi. I ovaj, samo na tenanice, onako polako okrećemo to, to se topi, to se znači od dozdo krži. Biće to dobro. A nećete pred kamerom, nećete? Ne treba sad, trenutno. Mislim još uvijek spreman da postane zvezde. Vidi ove. Zvezde i zvezdice. Meni ovaj Frank je najinteresantniji. To on je najjači lik. Realno, u celom klipu. Gdje si, mali? Gdje si, mali? Kaži čao! Ima i za tebe, znaš? Kako ide, majstore? Isto, sečemo ovu paprikicu. Da bi ga istrošimo u to, da ubacimo ovdje, pa će se lepo istopiti na tenane. Teći. Ali sa najvažnijim treba krenemo sad sa mesom, jer piletina je gotova, evo ko će gledati. Franki. Gde si lepi? Ti nisi dugo u Švedskoj. Nisi. Napratio kafezale. Zašto? Zbog čega? Šta te je to fasciniralo s njima i njihovim klipovima? Pa ne znam, eto, taj način života, ta zajebancija, ta, kako bi rekli, sprdnja. Jer ja sam živio na tom principu kad sam bio mladinac. Znači Mladenburg? Da, Mladenburg. To ti falilo? Pa manje više mi, u suštini, gledam kako ljudi žive. Za razliku ovdje da. Od nas. Dok se sastanemo, dok se sastavimo, dok se skupimo i dok se dogovorimo. Zbog razno raznih obaveza, zbog posla, zbog svega i svačega. Ukrat. Aj živ ljudi. Pozdrav za kafe Zale i zapratite kanal Sprdnja sa Banetom. Živeli. Kakva je klopa, momci? Rastura. Klopa je... Klopa puc. Ovo je piletina sa nekom marinadom. Ljutom. Da. Ali pozitivno ljuto, znači samo da okrenem ovo mesamce. Znači pozitivno si lud, jel tako? Da, pozitivno da, ljuto. Da. Mesamce. To ćemo malo da močimo. Šta se pije? Pije se. Možda da snimiš kamerman. Kafe Zale. Dobro, znači ima robe. Ja svakodnevno mi skiže ovaj. Putima aviona. Iz Klagenfurta. Iz Klagenfurta, da. Iz Klinjače. Znači avionom dolazi.
po dve flaše dnevno. Dobra piletina, ljudi. Ako ste u Stockholmu, javite se branko.vukulić Instagram da zablejimo, da roštiljamo, da se zezamo. To je to. Gledam se u sljedećem klipu. Ajde gazda, vrti ture i pozovi neke cure da igraju tu na stolu. Pozdrav kralju ako kolu. Ajde gazda, vrti ture i otvori novo bure. Ekipa je jaka stalo, to znaju svi normalno.